Pues racima. I onda se vraćamo se u igru. Danas planiram, znači malo sam ja ovdje editovao. Ovo sam malo travicu i ovo sve, znači sredio. Preostaje mi da naranim životinje. Što moramo odraditi što pre. Radi, kako se zove, oni đavola kako zove, kad naranim životinje, znači nemam ništa. A što bi onda džabe se mučio oko njih ako na kraju neće izvući ništa. Znači ovo je od 10 tona, koliko je ovaj? 16. Tu onda dođe 6 tona. Kako se onda pravi ovo? Nešto, uzet ću ovu veću. Baj. E. To. Uzet ću tu veću. Kako se zove? Pošto. Pošto je kako se zove. Ono ne znam kako ću sada da nanišanim da mi bude prava hrana, baš prava. Vento televizor. Pa ću ovdje sada pravim to. Vidim samo kako ću, znači za ovo mi treba, čini mi se, treba mi silaža i sen. To ide ovako. Evo silage. Može. Tu. Četiri će mislim biti dovoljno. Gras. Haj. Dve. 3, 4, 4. E sad slamu imam, 7 imam, znači treba mi sad ovo ovako. Ovo je jedna. Ajde. Ovo. I sad mi treba 4 ove, čini mi se, aj sad nateram ovo. Dobro. Pošto ne ide ova sila, ne ide ova trava u ovo, pa ću morati ova. E. Sad, sad. Šta sad je pijesko ulio? E. Znači ide 4 ove. Jedna. Dve, idu pičku. Tri. Četiri. Znači došli smo do... Kako treba jedna ili dve u pičku? Kako ide sad? Čekaj, čekaj. Na 8 mi treba u pičku. Znači još dve. I još četiri. Jedan. Četiri, to je znači 8. I sad mi treba... Dvije silaže i jedna sena, čini mi da je što. Ova ćemo ovako. Ako nije, jebi. I jedna... O, haj. E. Jeste, to je to. Znači, dvije, jedna sena, jedna slame, i dve ovdje. Dobro. Znaš tako ti je.
Sad idemo, tu je samo kran. To je ovdje da je osne. Hoću da dodam naravno i slamu da njega properem. To bi trebalo da je ovdje. Jeste. Idemo i... Za to vrijeme... Evo tu izađe ovdje. Da ja ovdje kupim da mi stoji... Evo ovako tu. Tu. Da uzmem ovo, u stvari, nemam. Ovo nije, ček. Ovo je za slamu. Jest, ovo će biti za slamu. Za sad, a poslije ću da radim sa onom, kako se zove, u refuziji, ono, da bude samo slama, ono, da kupim sa onom prikolicom, ono, što kupi to komplet. Znači to će tako da bude. Daj ovoga. Sad vidim kako ide. Koliko sam hrane dodao tu. To je ovdje. Large. Ko. Pig. A viš kokoške nisam kupio. Bož. Nema veze. Productivity. Dobro. Znači imam 16. Ujebote život. To treba 20 ovih. Znači, HS i lage i gras. Gras je posebno. Sad, gras je problem što gras mogu sam da sipam u ovo i da direktno idem. Tako da može, to nije problem. Ono, gras ćemo da roknem tako. Naravno, treba će voda. Ali dobro, ićemo polako ovo. A posle ćemo ono, naknadno, znači kad ovo završimo, onda će ono... Tako da jedno po jedno ćemo idemo. Idemo ovako, znači... Idemo naći jedna ovoga. Dve ovoga. To. I osam ovima. Znaš, treba mi osam. Ja sam stavio jednu. Da slikam ovo. Tako da mi bude ovo za ovaj thumbnail. Samo nisam shader uključio. To je to. Tako. Znači jedna je ubačena. Dve. Tri. Četiri. Pet. E kako sad FPS je stabilizuje. Ima mnogo bala. A gdje ovo šest? Dobro. 96. Ček. Jest još jedna balica. To je to. To je to. Uglavnom 8 bala staje od jednog, a plus će mi trebati dosta bala da ja napunim njima za slamu ovdje, tako da kažu. Dok se ovo puni, pošto nije mi zapelo sada moram to od jednom, ali da probam da li može ovo da radi kako sam ja planirao. Ajmo da li će doći. Ovo da zakačim za mnogo slamu. Ako bude, mogu biti odlični. Sad, ako bude, dobro je, ako ne bude, nikom ništa. Znači, ovdje ćemo da pičimo malu slamu. Da vidim da li će moći, ja mislim da neće moći, zato što je ovo za velike bane. E, sad te ga ti znaj da li može moći, dok ne probu. Tako, vidim da može da uči ta bane. Idemo ovo.
5. Ajde, da li može još? Pa kao vidim samo jednu, a ne ove zvuče ovako. Znači, to je jedna. E sad, šta sam ja planirao? Planirao sam da jednu po jednu, znači, tipujem i da ovo. Znači, jednu po jednu ću... Gde je? Znači, tipovat ćemo jednu po jednu, ali će da vidi kao lupam jednu balu, ali nema veze, znači. Mi ćemo tipovat u normalno. Pošto ima ovaj zaslon, tako da neće mi to problem. Bolje bi bilo da je jedna bala ili dve, unutra tri. Ali šta se radi, znači to je to. A? Sada je ovo, a ubra. A me neće ovaj kani, znači. Jedna luča, druga, prednja luča, ej. Blokada, sine, rokaj. Rokaj, primaj. Ovo je jako, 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 nema kako. E, ponovo kupimo. Idemo ponovo da nabacamo sve ovo. A ovdje sad ide malo brže zato što neće FPS na koči. Uzmi se ide tipku u materinu. Tako da... Tičimo što više njih ovdje. Sad što najgore, na primjer, ove bale ne može, na primjer, sad ja pustim unload jedne bale i onda unloaduje sve. Nego ja moram jednu po jednu. Tako da... Sam da provam kako će ovdje ide i da li će ide u tičku. Radim baš da li hoću. To se mislim radi. Jes. Sad pravamo jednu balu. Ili se mora posebno. Ali mora. Odlično. Znači ne kroha jednu po jednu. To je to. Beži krava u pičku, imate. Sad ćemo mi to ovdje. Pičimo i ovdje bali još što može. Treba mi ovdje osam malih odmah da nabodem. Odmah osam malih.
Hej. Mali bacio sam, mislim, treći. To. Ovo je četvrta. Gdje? Peta. Idemo. Šesta. Mislim da treba da je sedma. Pokljima tri, to je to, još jedna. I to je ta. E sad bi tu ove, ova jedna. I treba mi opet one roll silage. Jedna, dve, tri, četiri, pet. Eto, pet ćemo komada uzeti. Jer mi dve trebaju od jedno. Evo jedna. Opa, ispad. Evo druga. Idemo da im dam ovo. E sad, ja mislim da to za sad dosta. Znači sad ću da idem da im dam krave. Da nabodem koliko mi treba oni mali bala u ovo. Pa da istupim kravu. I da im dam vode. I sad mi treba. Čak imam i ovdje neki traktor ako hoćeš. Tako da ću trebati još jedan traktor za vodu. I naravno cisternu, ovu ću kupiti, odmah tu te spavnujem. Nek stoji tu. Mislim neki manji traktor, jebik. Donozio neku gromadu, jebote život. Ajde, evo može ovaj. Jer će neki traktori kasnije idu dalje. Znači neće uopće biti ovdje, iće tamo na onaj đavo. Neće uopće raditi ništa ovdje, znači neki traktori mi čak i ne trebaju. Tipo ovaj mi ne treba. Onaj tamo zeleni ne treba. Tako da će neki traktor ići odmah tamo na onu bre, kako se zove, šumu. Znači ovaj traktor će lupom trebati sad i poznat kako je put. Tako da jedno po jedno ćemo da radimo. Kako naravno vreme odliče i ono, jedno po jedno. Kako se završi, ide šuma. Ovdje ćemo raspavljati to. Gdje mi animal, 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 imamo ovo, 8 tona, pa jebik, uzet ćemo ovo od 8, yes, yes, slame ima. Čekaj, čekaj. Daj to. A, slama je ovo. 9, 8, znači 9 tona. Znači da treba još dosta slame. Odmah može ovdje se parkira. Tu može to, a meni treba ovaj traktor vamo, ovdje. Da na ovdje nabodem koliko može bala da stane trave. Ne, strav. Njega da stavim, vodu,
I to će biti to za ovo. E, sad poću vidjeti za ostalo. E, i neka te tu. Ne može to. A, ne može. Bajemo. Znači, ovo ne može ovdje. Vidim da li će da... A neće da... Da ga turim, jedan ima. Nema veze, nigdi. Nije koliko imam za životinje, šta? Ovo treba voda hrani, jo. Total mixer ration. Corn stalks, to sam dao. Slavu, znači treba mi vata. Ide, op, idemo water. A water, ide, ide water. Evo ga isto. Opa. E, ovdje ide water. Jo, vid korima, skoro ne. E. Pisa, water tu. Water, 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 nije to ovo. Evo ga, water kreće, znači sad će biti svega. Tigovana. Haj silage, sama silaža, sa same silaže nema. Nemam ni haj. Gras ne može, znači mora da se kosi. Super. Sve znam da može vas pokosi ovdje. Onda sam mogao još jednu turu ovog. Znači, ova jedna, ajde pička. Ta jedna i ove dve. I onda osam ovih. Treba bojati kuću. Dva. To je malo lošije FPS, znači da se zna. Tri. Da ne mislite da je nešto zapelo nešto, znači jebe FPS, zato što je mnogo mali bal. Da ih što prije se trasi. Koliko mi treba još? Tri bal. Dve. Tri. To je to. Od prilike na tiši neću. To je to što se tiče ovoga, znači tiši neću davati ništa. Mislim od hrane. Imamo životinje ove druge. To jest svinje i kokoš. Treba da kupim kokoša nema. A nemam kupiću. Ej, krava u pičku, ajmo prođem. Evo primjer, ovdje je kokoši. Viš, kupio sam ih, ali ih nema, kako ne znam. Ajde, sad nije bitno. Znači, šta mi treba ovdje? Još, opa. Znaš šta ću zove svinje u pičku maternu jebote. Znači, ovdje im se daje vjerojatno hrana. Neka hrana. A treba uđem sa jednom sovinkom ovdje, nju ne, ja moram je kupiti. Znači, treba mi jedno sovinka ovdje. Prikolica, jedno sovinka. Idemo koju ćemo. Šta je ovo, ništa. Ovo je 4. Šta je ovo? A ovo je za kamion. Ovo ništa. Jedno sovinku nemam. Neku pametnu mislim. Šta ću sa 4 tone u pizdu materinu? Ništa, uzet ću neku onda od vam. Aj, uzet ću ovo. Baj. Da im dam nešto da jedu. Sada sam, ne beš ide, evo ima voda. A da, ide. Baj. Ok.
dobro, imam se tako tu voda doći. I udaj je vod. Gdje mi je drugi traktor? Bžum. Da, to je. Dotira meni turu nečega. Sa njim što oni jedu, dotira meni turu bilo čega. Dakle, nije bitno šta je, znači... Bitno ima i hranu. E sad, ako ovo bude radilo, znači ok. Ako ne bude radilo, prodajem sve životinje. I ono što mi stavio, to je jedno jedino. Da, znači, uzem onaj kralj. Da, snimim, znači, jedan ovaj pomoć. E da, jer nisam gledao šta gledao, šta je u svinji. Znači, kuruz, pšenica, soja, kukuruz, moram sejati potatu. Do, aj barley, ovak. Aj do. Koliko vide, 26 minuta, taman ovo da im dam i prekidam vidim. Da provam dim da radi, ako radi, znači sledeći klip, ono idemo full, ako radi, ako ne radi, ovo moram povrati. I kupiti nešto drugo, tako da ću prodati možda ovaj silos, pa da namjestiti u drugu nešto. Silaze i šta već, to samo mora svi zađe, imamo ne jebe, ako ova prikolica ne može da uđe dok uđe. Uvijek da nisu velika prikolica. Napijem. A jeste, kura. Velika. Nemo da prođe. A u mamu mu jebem. Kako je ova druga? Uzet ću ovu. A jebi ga sad. Udjeli ću da se spavljamo. A evo, dobro. Ovu ćemo da prodamo. Ovu veliku. Ovo ne treba. Daj ovu. Uzem nju. Ova ulazi sigurno, znači visina je dobra. E, da se traktor da prođe u pisu. Moram da stabilim. A, ništa, onda ćemo bez kabine mora biti neka. Kaže, za levu jednu stranu, u. Ovat, ne. Ovat. Zamisli sve samo ovat nema, ujebem ti mate. Au, brate. Kad bi rekao uzeti, braće moja, gledaj za glas. To je ono kad se nedavno se ne da. Znači, samo ova svinje ne jedu, sve jedu. Jedem te bo. Ja uzem ono što ću ne jedu. Šta treba? Šta je drugo ovo? Jedu barley pšenica. Barley, moj. To. E, ako sad ne jedu mi ovo dopu. Da se dovo ne mora. E, onda ću idem. Onda ću idem tamo. Može! A, to je... Ne može, to je...
Bar ne ih, možda prije. A u pitku mater, bacim vam na zisu. Da kažem, 8 tona, znači sad mi treba voda. Vjerojatno i voda ide tu. Nema šta drugo, vjerojatno i voda ide tu, na to isto nešto. Ide voda u pizdu materinu, ide voda nije. Jebote ide. Evo ga, evo ga, evo ga. I ovdje voda u pizdu materinu. Dobro, voda. Okej. Korn, tako je s vama. Ljudi, to je to, znači, da kažemo, radit ću, a da počnem vidjeti, znači, za sad je to to, ostavim ovakva postavlja, u sljedećem videu, znači, nastavljamo ovdje gdje smo stavili, znači, ovdje smo dali, znači, to je to, u sljedećem videu nastavljamo, znači, hranimo dalje, pošto ima dosta se hrani, znači, ovo sam vidjeti u jednom klipu, znači, vraćam u delu, to je to za ovaj video, pozdrav, stavite like i sub, eventualno neki share ako može i to vam je to, pozdrav.